Pao. Pao? Šta mu je, je li dobro, ali se povredio? Ne. Pao za gudru. Za travu. Za drogu. A, za drogu? Da, vanuli na panduri jutros, sve su pretresli i našli. Čiju drogu, Lenka? Pa Damjanu. Koliko droge? Pa dovoljno. Je li on diler? Nemam pojma. Kako nemaš pojma, ti njega poznaješ uopšte? Pa onako. Onako. A otišla si kod njega u kuću na jezeru? I neću ništa da ti pričam ako ćeš da me osuđuješ. Dobro, nisam tako mislila. Samo sam se zabrinula. Ko zna šta je još mogao da ti uradi? Ma nije on takav lik, nego je samo imao nešto kod sebe da se opusti. Jel su i tebe dirali? Mislim, policije. Pretresli su. Bila je tu žena pandur, samo tako može. Ali nisu našli ništa, nego njega su odveli u stanicu. I šta si onda uradila? Pa sela na bus i došla u Kladenicu. Došla sam pravo ovdje. Nisam mogla kući, Dunja bi me provalila odmah. Ili neće spasenije ništa reći? Neće, ne brini. Reći ću joj da ne kaže ništa. Možeš da ne srčeš? Da koncentrišeš me? Ok, nego ja zamišljam da jedem supu i ono tako kao... Ti to meni nešto prebacuješ? Što, šta? To što ja radim od kuće ne znači da moram nešto da ti skubam. Ma ne, malo otkupat, ne. Nego je navika moja da za ručak bude nešto na kašiku i to, pa... Samo to. Vratila sam se. Lenkic! Gde si? O! Šta se desilo? Nema me jedan dan, a Vukiju pobelili brkovi i ti mi se uliko obraduješ. Pa što ti se ne bih obradovala? Ajde, sedi da jedeš. Ti kao da si gladovala. Pa pričaj, kako je bilo? Fupa. Pa nema supe, draga, nema. Ha, ha. I? Šta i? Gde ste bile, šta ste radile? Ko? Pa ta tvoja drugarica i ti. Uživale, zezale se, šetale. Kako je tebi bilo s Vukijem? Jeste uživali sami? To što ti zamišljaš da smo moj muž i ja radili, to se nije desilo. Fuj, ne zamišljam. Šta je to? Što gledaš Crnu hroniku? Ma, bez veze. Izletao mi neki članak. Bitno meni da ste vi uživali bez mene. Pa nismo baš mogli da uživamo. Došla si ranije. Pa ortakinji pozlilo. Mislim da je zahvatilo neki stomačni virus, pa smo se ranije vratili. U tebi to baš teško pada, vidim. Svuda pođi sestri doći. Lenka, šta petljaš? Ne petljam. Pitam te ozbiljno. Ozbiljno ti kažem. Pošto se ti nisi lepo provela sa svojim mužem, pa mene sad ovdje ispituješ, nije moj problem. Pa po prvi put nisam ja kriva što se nismo lepo proveli, nego moj muž. Pa ti onda menji muža. Njoj je trebala pomoć, ja sam gledala samo da joj pomognem. A ne da joj kljucam u mozak. Ko, spasenija? Da, spasenija. Evo, i sad mi piše poruke da stignem na vreme za njenu večeru. Kao da se ceo svet vrti oko nje i njenih večera. Meni apsolutno svi kljucaju u mozak. Pa kad ih puštaš? Ja ih puštam. Pa moraš da postaviš neke granice. Dobro, ćeš sad i ti da mi popuješ. Dobro, Reli, Kajo, evo ti, smiri se, evo ti bombona. Evo, smiri se. Pusti se malo. Ozbiljna sam, Jay. A i Lenka s onom njenom romansom sa narkodilerom. Sa dilerom? Sa njim je putovao. A da, mislim, njega su hapsili, a ona se zadesila tamo. Dobro, ništa onda. Čuvaj se ti Lenke, znaš. I ona u tome, Jay, ona se sama zadesila slučajno. Ja znam da nije, nemam ja ništa protiv nje. Ali ona nas može lako privući na te njene probleme. Tako da nemoj da se opustiš i čuvaj se. Hajde, nemoj sad i ti kao spasenija.
Dobro, Kajo, šta ti je? Pa to pokušavam ceo dan da ti ispričam, ali me ne slušaš. Slušam te, ajde. Pričaj mi, slušam. Stvarno. Pa da, stvarno, stalo mi je da te slušam. I da mi pomogneš. I da ti pomogu. Kajo, ja tebe gotivim i... Znam. Dobro, onda nemoj da sumnjaš na mene ako znaš. A ne sumnjam ja u tebe. Sumnjam u sebe. Evo, Živeli. Denka, mislim da ne treba više te pustim iz kladnice. O, znači nedostajala sam vam. Ne, nego čim te puštamo, ti odmah napraviš neki problem. Nisi toliko dugo bila odsutna da bi nam nedostajala. Jesi ti kao sve ispričala Džeju? Pa, nije mi ništa ispričala, nego vidim da si u nekom problemu, pa... Ma nisam ja ni o kakvom problemu. U stvari, imam jedan problem. Koji? Pa to kako ste držali radnju, a? Da nema neki manjak. Ma nema nikakav manjak, nema da brineš. Sve ti je cakom tako. Joj, ko će sutra ranom zorom na posao? Ako si umorna, možda ne moraš ti. Možeš da se odmoriš sutra bez zezanja. Odradiš ja prospam. Ja, ma ne, mislim, ti si ovih dana radi umjesto mene po ceo dan. Mislim, ako hoćeš ti... Ko ti je to? Kiki, a? To je neka devojka, hoće da se raspita za neke lampe. Lampe, kako da ne, Džej, zavodiš po društvenim mrežama, a? Ma da, ubih se od zavođenja da bih prodao bar jednu lampu. Hoću da naručim. Ljudi, ja sam baš gladna. Ništa nisam ručala, spasenija me baš smarala kući. O, jadna Kaja, baba je juri sa strava ručkom za džab. Pa stvarno me nerviraju i baba i roditelji. Danas sam pričala Džeju. Svi se ponašaju kao da se sve podrazumeva u mojoj kući. Bićeš doktorka, naša doktorka, ići ćeš na medicinu. O, kako ćeš da preživiš te udare na svoju slobodu izbora?